Pozdrav ljudi, to ti je ovdje, dobrodošli u novi video i ovim videom hoću da se oprostim od mog dugogodišnjeg korištenja programa za editovanje klipova, a to je Sony Vegas. Dakle, ovo će bude kraj jedne ere koja traje već par godina. Već nekoliko godina koristim taj program za editovanje i počinje jako da me nervira i znači od njega se opraštam i prelazim ponovo na Adobe Premiere koji sam koristio pre 5-6 godina kad sam počeo sa snimanjem. Zašto prelazim na Adobe Premiere iz, ajde kažem, dva razloga. Prvi razlog, svaki youtuber to koristi, mislim svaki youtuber koji su poznati i svi ovi ostali koriste Premiere Pro. A druga stvar, prelazim na Premiere zato što on ne koči. Mislim, on kod mene radi perfektno. Stvarno je pravi taj program i mnogo, mnogo brže renderuje klipove od Vegasa. Recimo, starije verzije Vegasa, 14 koje sam koristio pre, nije mogao da renderuje uz pomoću grafičke kartice, samim tim renderovanje ide mnogo sporije. Od 15. verzije pa ka novima imao se mogućnost da renderuješ uz pomoću grafičke. I ima tu promjene, stvarno ima promjene. Ali recimo, evo sad kad bi uporedio video, možda čak i napravim to. Upravo sam sad renderovao video od, sad ću baš da vam kažem koliko on zauzima, gigabit i po. On mi ga je izrenderovao za 4 minuta, možda i manje. U Vegasu bi to trebalo 10 do 15 minuta. Druga stvar, kad u Vegasu ima više vremenskih linija, više klipova, zvuka, gameplaya, znači recimo ja kad snimam video, posebno snimam mikrofon, gameplay i kameru. I onda to su tri te kao trake kad ubacim u Vegas. Još ako ga urenderujem, još ako snijem u 60 fps-a, onda brate bode program žešće. Znači na svakih 23 sekundi moram da kliknem save, u slučaju da ako on zabode program, da mi to se ne poništi. A to se dešavalo milijon puta. A da kažem u 4K, onda ne mogu tek da, uopšte ne mogu da editim u 4K, koliko on zabade jednostavno. To je inače uvek radilo, kako sam ja počeo njega da koristim, ali Vegas mi nekako jednostavno za korištenje. Znači, brzinski komand je znam i jako brzo u njemu renderujem. Ali je problem što jako koči. Znači, bilo koja verzija, 15, 16, sve se imao, svaka bode, znači katastrofa. Dok u Premiere-u taj problem nema. Znači, pustim video, ništa ne secka, ništa ne bode, mogu lepo da radim. Premiere je malo komplikovaniji, mislim, učim se na njega, jel? Dosta već znam o tome. Ali, Vegas je mnogo lakše za korištenje. Premiere sam počeo da koristim kad sam počeo sa snimanjem, video sam neko komplikovan, pa rekao preći na Vegas, ali eto više ne koristim Vegas, znači samo Premiere i to je to. Sve što mi zanima u Premiere-u kako šta radi, odim na Intelis How To i nađem kako šta radi, pošto bukvalno sam novi u Premiere-u, posto godina eto da koristim Premiere. Znači, posle nekih 5-6 godina, tako nešto, ja prelazim na Premiere Pro sa renderovanjem i editovanje klipova i u tom, kako se zove, Premiere-u može mnogo više efekata se ubaci nego u Premiere-u. A recimo kad sam radio video sa mojom ženom kad smo igrali na Scribble, znači bilo je dve kamere, dva mikrofona, dva gameplaya, to je bilo katastrofa editovati taj video u Vegasu. To je toliko kočilo da mi trebao jako puno vremena da taj video završim. Znači bilo je katastrofa. To recimo u Premiere-u ne bi bio problem. Ali u Vegasu je užas. Ne znam da li tako svima, ali brate, ako mene je to već godinama tako on bode. Tako da ljudi, ovo će da bude jedan video o tome da ja, mislim, vjerojatno to vas ne zanima, ali jel, ovo kažem i drugima koji imaju problem sa, ako imaju problem sa Vegasom, znači brate, batali to i pređi na Premiere, znači ja sam već neko klipova sam odradio Premiere-u, stvarno, znači, ne lepo odradi sve to, bez kočenja, bez bugova, bez ičega. I mnogo brži render, znači, no, tri puta brži render ima, sigurno. Od Vegasa. Tako ljudi, to će biti to za ovaj video što tiče ovog programa za renderovanje. Mnogi su me pitali šta koristim za renderovanje, znači koristim Vegas, više nema Vegasa, sad sam on Premiere. I to je to za ovaj video. Vidimo se u narednom klipu. Pozdrav!